Dobro večer, pozdravljam vas u ime Narodnog muzeja Smederevske Palanci. Večeras smo se okupili povodom godišnje izložbe Društva likovnih stvaralaca Vuksa. Muzej ima dugu tradiciju i saradnje sa likovnim udruženjem i podržava svaki rad, te stoga svake godine organizujemo izložbe. Ove godine je drugi prostor u donjoj galeriji muzeja i nadam se da vam se dopada. Mi smo ove godine gostili 28 autora koji su se predstavili prema svom senzibilitetu u različitim likovnim tehnikama, a nešto više u izložbi reći će nam predsednik udruženja, gospodin Branislav Radovanović. Dobroveče svima. Lepo da smo se opet okupili u lepom broju, bez obzira na ovo šarenoliko vreme i situaciju. Kao što je već pomenuto, 28 autora je na ovoj izložbi, ima preko 50 radova. Sve moguće tehnike maltene likovne su zastupljene, od crteža, grafike do skulptura. One su isto interesantne, posebno, jer jedan autor je izložio skulpture u kombinovanoj tehnici, znači tu je bilo i drveta i metala i betona, čuda, sve to on lepo spoji. Drugi je izložio u metalu, Neša, tu je blizu njegove skulptura. To su minijature, ali minijature su samo po veličini. Inače, neki od njegovih radova na svetskom bijenalu minijature u Gornjem Milanovcu je bio toliko nagrađen da je on dobio poziv i izlagao je u Meksiku, što je mnogo bitno i za naše društvo, a boga mi za celu Palanku. Da ne pričam ja mnogo zbog svih ovih problema danas, jedino bi naglasio ovo da društvo ima otprilike uvek oko 30 članova. Vrlo raznorodnog sastava i po godinama i po profesijama i po svemu, ali je bitno da ima dobar broj penzionera i uvek ima poneka učenica ili učenik iz gimnazije. Tako da i najmlađih i najstarijih uvek ima. Zašto naglašavam te dve kategorije? Jer ovi mladi nekad se odluče da dalje posle nastave tim putem, a stariji nađu neko interesovanje posle redovnog celovekovnog zanimanja. Posebno bi sad naglasio jedan grad učenice gimnazije, ja mislim je tamo u desnom uglu, koji je prelep u koloritu, što znači da ta deca sa pravom se pojavljuju u našem društvu i dobro je što se interesuju za sve to. Da ne bih komentarisao dalje pojedinačne radove, jer toliko su raznorodnih i ima ih preko 50, ja bih proglasio da je izložba otvorena, a vi sad pogledajte koliko možete, a mislim da je bolje da posle izložba traje do kraja meseca. Tako da imate vremena da dođete pojedinačno i u manjem sastavu, da neće sad uvoditi u ovom ideju svi zajedno zbog korona. Zdobite. Ja bih se samo nadovezala da vam zamolim sve da se ne zadržamo na drugim prostorijama s obzirom na situaciju, da svi koristimo zaštitne maske i zbog da otvore Božje. Thank you.
Oni su tamo videli i pročitali ime i prezime i dva dana su se zapili neki crnogorac iz Beograda i ja nisam se robotili, sve su radili, stavili ime na stolova, bez ime. I svi su se mora kusali za to da... Ja sam ovo, da je to, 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 da